Možda je već lepše, ovde nema toliko magle. Izlazimo iz oblaka. Kakva staza, jebote, gledaj ovo. Uhu! Dobla! Ajde, ajde, tere! Što uradi? Dobro, patata se namotava. Ko je u koga? Jeli? Jedan u drugu. Ajde, vozi ili da pođe? To nisam snimio, jel? Ja, ovo je ono gde su oni vozili takmičenje. Sad će da vam bude, bat. Pa koje čine ovde da beže, vidiš koje bre vodu vode. Ej! Reci!
Čekaj, brate, ti ćeš još malo špagu da uradiš. Ćeš da ih vozim ovde dole nizbrdo, da mnogo je nisko za njih. A? Najbolje tamo idemo, a? Ajde, pa mnogo ti ovde, ovde vlada bordom nek ide. Idemo bre dole, za kremanje nizbrdo. Da im ode samo tamo. Ajde, idemo dole. Ajde. Aj, teraj doma. Ali neću vama. Neću, otis. Ludaci, gledaj. Si on iskočio, brad. Misli da treba popiš jedno vino. Thank you.